Ovdje su bre rotovi koje treba spasiti, ali ne ovako kao što sam to ja uradio. Ovo je čovjek koji prodaje nešto, a ovo ovdje je Šmiga. Ej! A šta radim ja ovdje? Ne znam ni ja šta ti radiš. Ja ću sada pokušati da ti objasnim šta ti radiš. Kako uspem. Ovo iza tebe je tvoja baza. I ti trenutno baš imaš puno brain rotova. Gle koliko ih imaš, brate. Pa ja nemam ni jednog. Pa imaš jednog, evo stoji ovdje u plavo ovo polje. Aha. Koliko ti zarađuje taj brain rot? 2 miliona. Koliko si brza da vidim? Pa evo, ovo je moj maksimum. Ajde se trkamo. Stani ovdje uza zid, trkamo se do kraja tamo onog zida. Ajde. Ajde, 3, 4, sad! Pa, Gde si, Šmigo? šta je ovo bilo? Kako? Pa gde si, Šmigo, ne vidim te. Nije fair, hoću ja tako da trčim. Da bi trčala tako brzo moraš da spašavaš brain rotove. Ovo vamo su ti talasi, ovo je neka kometa koja leti. Dođi vamo, skoči dole u rupu. Daka rupa! To je to. Nije te udario talas, uzmi ovog ovdje brain rota. Ne mogu, plašim se. Skoči, uzimaj ga. Brzo, Šmigo, brzo! Mislim da nisi uspela baš. Moram da budem malo brža, sad ću da se potrudim. Evo, uzimam. Uzela sam novke. Bravo, trči, Šmigo, beži. A mogu bilo gde da ga stavim, evo ovde. To je to, bravo Šmigo, uspela si da sakupiš prvog brain rota. Hvala, ponosna sam. I mogu ti reći da si očajna. O, zašto? Šali se, neću to da ti kažem. Dođi vamo u moju bazu. Kao što vidiš, ovo ovdje je moja baza. Pa mogu ti reći da si očajan. Šta? Ajde pogledaj ovog ovdje na početku. Ajde mi reci koliko on zarađuje. Čak ne mogu ni da pročitam. Milioni, šta je ovo? Još više. Trilioni. I on je za sada zaradio 32 skoro kvadriliona. To ti je još više. A mogu ja da uzmem nešto da ukradem? Ne možeš ništa da uzmeš. Ipak nećemo ništa. Ali poklonit ću ti ja ovog ovdje, on je najbolji kojeg imam. Jel ovo 6, 7? Da, to ću ja ti poklonim. Pa to mi deluje kao da je jeftino. Ne, ovo ti je najbolji brain rot koji postoji. Pa sad ću da vidim u poređenju sa mojim. Vidi kako ga on nosi samo u rukama. Evo ti. To je to. Wow! 6, 7. Izvinjam se. Stavljamo ga ovdje i pam bre! I koliko je on bolji od ovog tvog? Pa novke moj više zarađuje. Ja sam prevarena. Nije, gledaj, od tvoj je common, a moj je uncommon. Da li moj više zarađuje od ovoga? Nemoj da pričaš tako, gledaj koliko je dobar. Morat ću po još brain rotova. Novke, kako da bude brža? Umrla sam. Šmigo, vreme je da ti poklonim dobrog brain rota. Evo ti. Stavi to da vidiš koliko zarađuje. Pa ja sam stvarno dobila dobrog brain rota. Wow! Morate ljudi da ostavite jedan like za mene. Ne, ovo je zaslužilo i sub. Pa ti si slatkica, novke, hvala. Sad trebaš da odeš kod čoveka na sredini i da se ubrzaš. Tako što ćeš kupiti korake. Kako to čudno zvuči, kupuješ korake. Aha. Zapravo to sam ja. Zdravo, novke, da li mogu da kupim korake? Može, izvoli. Ja imam pare za sve. Pa ja ću sve i da kupim, onda i to je to. Šmigo, slago sam te. Zapravo ne prodajem ja korake, nego ovaj čovjek od iza. Čekaj, koliko sam brža? Pa novke nisam brža. Kako nisi brža? Gle koliko sam ja brz. Otišao sam skroz do tamo, uzeo brain rota i vraćam se nazad. Gle novke, koliko je brz, ljudi! Wow! Još ću ja ti poklonim tog brain rota što sam spasio. Dosta više, hoću neki sama da uzmem. Hvala. Rinotosterino, brate, super. Šmiga navikla izgleda samo na poklone. I to je to, ljudi, ja sam zaradila puno para. Ne znam da li ste primetili nešto novo na meni, ali u pitanju je naš novi duks.
To pogledajte kakav duks je u pitanju. Ima čak i rifle shot što je za kopčavanje. Pišite mi dole kako vi nazivate to kod sebe. Tako da rifle shot će uvijek držati Devka i Čakija spojene. Imate rifle shot i na džepovima, a o dizajnu neću ni da govorim jer mislim da je duks predobar. I veliki pozdrav za Miloša koji već ima novi duks. Kako si uspio tako brzo da nabaviš? Požurite sa nabavkom na našem sajtu ili uživo u ovim radnjama, jer količine su ograničene. Ja mislim da sam O? Šta se ovo desilo? Ja sam upravo se saplao Šmiginu glavu. A koja Novke tebi brzina dole? 160. Pa meni samo 26. Pa ja moram još da kupim. Je znaš ti Novke koliko sam ja kupila i još uvijek imam mnogo para? Pitam se zbog koga? 99, 100! Brzina mi je 100. Gledaj ovo. Čekaj da vidim da li ja mogu da kupim. Meni je brzina 200. Wow, ti si prebrz. Gledaj ovo. Ne! Nisam dovoljno brži. Ove zmije su najčudniji talasi, iskreno. Da, oni idu levo desno. Ali i dalje je ovaj crveni talaš brži od mene. Sad sam toliko brz da ne mogu da kontrolišem. Novke, stigo me talas, iako sam toliko brza. Aj pokaži mi koji brain rot je dobar da otrčim po njega. Ovo je ovdje pored mene što stoji. A gdje si ti? U mojoj bazi. Pa gdje ja njega da nađem? Ali ja nemam pojma. Dug. Ljudi, je li to moguće da su dodali treći sprat? Ja ću sad da nabuđim moju bazu. Uzela sam neki lucky block. Pa gdje je nestao? Ne mogu da upgradeam bazu. Ti imaš i gore brain rotove. Pa da, šta si ti mislila? Wow, ovaj zeleni je baš dobar. Ja ovo nisam ni videla. Šmigo, probaj da odeš što dalje i da nabaviš neke dobre brain rotove. Jer to ću upravo i ja da uradim. Ajmo. Koliko sam brz, ljudi. Ne. Koji adrenalin. Ovdje na sredini ima veliki prostor za rupu drugu. I ja ne mogu da stignem do tamo. Viš, samo ne ilaze talasi. Bukvalno ja ne sam da izađem iz ove rupe ovdje. Gledaj, opet te nisam stigao. Ne. Ćao, Novke. Čak je i Šmiga došla gdje sam ja. Džabe sam ja plaćao onu brzinu. A jel dobar neki ovdje brain rot da ga maznem? Ovdje su... ne idi. To je najbrži talas. Sad. Ja sam stigao. Ne stižem. Imaš ovdje pauka, imaš mnogo dobre brain rotove tu. Mnogo me stresiraju ovi talasi. Ovaj ovdje je secret, ljudi. Ja moram uzeti secreta. I vraćam se nazad. Ja sam uzela pauka, mislim da nije toliko dobar. Juj! Ovdje su svi secret. Da li je ovo moj prvi najdalji brain rot? Ne! Noki, ja ne znam da igram ovo. Sačekaj mene da dođem do baze da vidiš nešto. Koliko sam ih ja spasio. Jel vidiš nešto što skakuće u daljinu? Ma koliko ti to brain rotova nosiš? Mnogo! Gledaj ovo. Evo ga jedan, drugi, ovo je zlatan. Wow. Treći. Ova maca je preslatka. Hoćeš da ti poklonim? Neću, hoću sama da odem po neku macu. Nisam ni teo da ti je poklonim. Novke, bolje bi ti bilo da nisi to rekao. Ja ću sada da ih nabuđim sve. Ali pogledajte koliko ja para plaćam i gledajte dole kako se pare troše. Kao da se ne troše uopšte. Ja, ljudi, kao da imam beskonačno para. Kad potrošite pare, samo dođete ovdje, uzmete i vratite pare sve. Ovaj 60... Ljudi, gledajte vi ovo. Nisu dobri kao ovaj, ali su predobri. Pa ja ovdje imam još jednog ovog secreta. I njega ćemo da nabuđimo. Novke, ja se mnogo plašim talasa. Znaš da ja još uvijek ni jednog brain rota nisam spasila? Pogledaj, Lightning Fast, šta da radim? Evo ovaj ću da uzem. Uzela sam. Jesi ti plašiš talasa? O, ne. Ja ću sada, ljudi, da uzem jednog ovog, da ga odnesem do mašine. I Novke, donela sam majkulu. Bravo, Šmigo. Tralalelo, tralala, 555.000. Aha. Ovo, ljudi, plaćamo sigurno. Da vidimo kojeg brain rota dobijamo. 3, 4, sad. Šmigo. 32, gdje mi je nestao? Nestao mi je. Ljudi, ukrao mi je neko brain rota. Šmigo, vrati mi brain rota. Kako sam ti ja ukrala? Ja imam neki blok samo kod sebe. Zašto onda ja nemam ovo? Ti si ga otvorila ovdje. Šta će dobiti Šmiga? Jel to... Dobro je, nije loše. Ja moram da odem da me ubije talas kako bi dobio nazad svog brain rota. Ljudi, pogledajte vi koliko sam dobrog brain rota ja dobio.
Nemam pare za njega da ga nabuđim. Ali kako nemam pare kad A ovo su druge brojke. Wow, vidi ja i buđim sad. O, a nema pare za ovog novketovog. Ja sam Ribrto sada. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da nemaš jednog brain rota sada? Ne, ovdje ne gubiš brain rotove. Sad okrenem se i ono izgubio sam sve. Ne. Cool! Ej, pojavili su se neki novi ovdje, vidi. A jel što dalje ideš, to su bolji, jel tako? Trebalo bi da je tako. Ko će da trči do tamo opet? Ajmo. Dobro, preživjeli smo talas, idemo. I ovo smo preživjeli. Ovaj nećemo stići. Bre, ovaj 577.000, on je baš dobar. A zašto je neka patka koja ima WC šolju iza? Ne razumem! Ja nemam više para. Ja sam toliko ljudi para potrošio da ih ja više nemam. 2 miliona! Novke, nosim najboljeg brain rota! Češ da dođe da ti pomognem, idem kroz talas! Ne, stižem, valjda me neće stići talas. Stigla sam. Šmigo, ti ne znaš šta je muka kad te neko udari i izgubiš brain rota. Nemoj, molim te. Evo ga. Moj najskuplji brain rot. Tripi. Tropi. A ćeš Novke, ja ti doniram nekog. Čekaj da te malo bacim tamo. Nemoj to da mi Novke! Došla sam da vrtim spin zbog tebe. Potrebno je kupiti još ovoga da budem što brža. Sve pare, sve. Već sam prešla na bilione, a to baš i nije dobro. Tako da nećemo više. Vidi Novke, 133! Šta 133? Pa brzina. Stvarno? Ajde se sad trkamo. A ne može, opet si brži od mene. Ajde, stani, nisam, ja imam 110. Ajde, 3, 4... Viš? Novke! Ma šta ti je? Si ti to samo skočio i stigao me? Da. Ponovo, revanš, neću. Gle, meni jedan skok do tebe. Pa meni je do tamo 4 skoka, neću da si igram brži od mene. Idemo po nove torte. Sakrićemo se ovdje da vidimo dalje. Gledajte koliko talasa, meni prosto ne daju da prođem, ono. Moram i ja da idem da nabavim neki secret. Vidi, piše Legendary Arena, Mythical, ne mogu da stignem, moram ovdje. Mene je ubila neka vrana. A, vidi, svi ovi su jedna arena, ovdje su samo Cosmic. Da, to sam ja skontala već. Ti si to već skontala i igraš od juče. Kakav je ovo avion? Šta je ovo? Neki avion leti i baca brain rotove. Ne. Evo ga on pored mene. Manovke, gledaj koliko je toga. Ja bežim. Oni bacaju sve živo. Ste vidjeli ovo zeleno što su bacili? Gledaj, na sve strane je. Pa ja sam to jedno zeleno uzeo. Pa je to dobro ili loše? Pa valjda jeste, čim je zeleno. Šta znači valjda jeste, dobro ili loše? Ja nešto sad meni desilo, ne razumem. Ajmo Epic Arena, zmija, ne! Ja ne znam da igram ovu igricu. Novke, tips and tricks mi pokaži. Ne znam ni ja, ne znam šta su ovi avioni, sada ne znam ništa. Ali znam da ću ovog ovdje da prodam kako bi oslobodio mesta. To je to, prodao sam ga. Evo, uzela sam 2 ova lucky bloka da vidim šta ću sada dobijem. Je ovdje možda nešto dobro da se dobije? Očigledno ne. Pa Novke, dobila sam NPC-a. Pogledajte koliko para imam. Nešto se pojavilo na kraju mape, ja moram da idem. Dok ja stignem, nema teorija. Tamo sam teo malo da nabuđim svoje brain rotove, ali mislim da je ovo važnije. Ne, da li stižem? Došao sam skoro do kraja i nisam stigao. Stvarno? Pa ne. I to sva sreća, ubio me najsporiji talas. Ovaj ovdje. Evo ga ovaj talas. Toliko je spor da je pre 5 minuta bio tamo da me ubio. On će mene opet ubijati. Neće. Dobro je. Stigao sam u posljednjoj sekundi. Ja se sada nalazim na pola ovih talasa i ja ne znam kako ću do tamo. Ja se bukvalno plašim. Gle ove zmije odvratne, ajde požuri. Pa šta se stvorilo na kraju mape? Ja ne vidim. Pa možda je nestalo dok ti stigneš. Ja sam sada stigla do ove Cosmic Arene i ne znam da li tu da uzimam ili arenu iza. Šta mi predlažeš, moj učitelju? Cosmic, uzimaj Cosmic. Šta radiš, bre ti? Si ti to mene videla? Da. Da li imam vremena da uzem ovog? Nemam. Noki, ja se plašim talasa mnogo. Ja sad imam 2 ista, gold i gold. Ali da vidimo šta ću da dobijem. Sad ja otvaram, opa! Ajmo nešto special, ajmo nešto!
Dobio sam Matea. Evo, uzela sam dva. Ja ne vidim ništa od nje. Wow, 500.000 i 4 milije. Zašto sam uzela ovog od 500.000, slučajno? Ne veze, barem ću njih da donesem kući. Gde si, Šmigo? Evo me ovde devira ovi brain rotovi iz rupe. Sad ću da sačekam Šmigu na lep način. Ček, da uzem i ove ovde. Ne mogu da skočim! Ne mogu. Imam neki limited. Ajmo. Ajmo. Jel trčiš nazad? Da. Ne! Stigla sam! Bravo, Šmigo. Nemoj, novke, vidim te! Teo sam da stigneš. Stvarno si hteo. Jesi verovao u mene? Da. Da vidim šta si uzela, Šmigo. Vidi! Gde si ti, Šmigo, tu? Jel to nosi tebe ili ti njega? Mnogo sam daleko išla po njega. I bam, bre! Ali nabuđim levele, da mogu više zarađuju. I moraš da si ribrtaš da bi zarađivala više para. Ti zarađuješ puta 1, možeš mnogo više. Stvarno, kako to? Aha, ovde. Slučajno sam upgradeala bazu. Pa dobro, i to ti treba. Pa pritisneš na ribrtaš i on ti ukloni korake i moraš ponovo da kupuješ korake. Evo, ribrtala sam se. Jao, i kako sam sad spora, gledajte ovo. Ne, brate. Kupuj odmah korake. Pa čekaj, ja onda mogu sad opet da se ribrtam i opet da kupim korake i opet da se ribrtam i imat ću više para od Novketa. Nećeš imati nikada više od mene. Ja ću biti bolje od tebe. Evo ga, još jedan ribrt. Koliko ti ribrta imaš? Baš me zanima. Ne znam gde to piše. 19. 19! Da, ja zarađujem 11 puta više para. Ne, 10,5. Dobro, ja imam već 5. Dosta mi je, odustajem. A samo pogledajte, ljudi, koliko moji ovi brain rotovi zarađuju. A vi mi pišite koliko vaš najbolji brain rot zarađuje. Či ja sam ovog doveo do neograničenosti. Gledajte ovo. Još mogu da ga podignem. 121 trilion. Ti misliš da si mnogo jak? A ti? Ja ću biti tek. Ne pitam te za mene da li misliš da sam jak. Idemo po još brain rotova, sad sam najjača na svijetu. Zaboravite šta sam rekla. Ja buđim sve, gledajte kako buđim. Ovo je nevjerovatno. Uspeo sam da dovedem do toga da nemam više pare. Najgore kad proceniš loše talas, to je najgore nešto na svijetu. Vidi, ovo je slow, znači najsporiji i ja ne mogu da stignem, ne vredi. Ja moram da se vratim. Nevjerovatno. Ja sam zaboravio da imam i treći sprat. Ovdje nemam ni jednog brain rota. Super slow, već možemo da gledamo ovo. Ali zašto niko... Uzet ću barem ovo. Sad mogu da se... Šta? To mi se nije računalo! Novke neću. Sabotira me igrica. Samo nju sabotira. A ja nosim opet brain rotove u mašinu. To bi ja mogla da uradim. Sad kad bi ovo godno, koliko će da mi traži para. Dobro, nije strašno. Stavio sam apsolutno sve iste i 2 su gold. Brzo. Uzet ćemo ovo. Ja mislim da ja dobro kraftam. Šta sam dobio gold isto? 480 triliona. 480 triliona. Je to dobro? Brate mili, gold mačka. Ovo je nevjerovatno koliko zarađuje. Ona meni za buđenje traži 117 kun. Znači ovo je više pare nego što ja imam. Maca je sad još slađa. Pa sad bi mogao da mi je pokloniš. Šalim se. Predobro je. Ja mislim da je Novke zaslužio ogroman like. Ja ću još i da upgradeam ovog. A ja otvaram ovaj legendary blok. Možda čak sad dobijem nešto dobro. I... Ne vredi više. Da vidiš šta je ta mašina, objasni mi. Staviš 3 brain rota i probaš da dobiješ boljeg. Dobro, evo stavit ću ove loše skroz. Čekaj malo, ovdje se povećava sreća neka. Ej, pa dobila sam glupog brain rota. Neću. Daj da upgradeamo ove isto ovako. Ja dobijam novog brain rota. Ovo je dobar, ovog sam imao u prošloj epizodi. Ljudi, ja sada imam nove pare potpuno, kun. Želim da probam ponovo onu mašinu, ali sada sa boljim brain rotovima. Tako da ću uzeti ovog od 19 miliona. Ja ga lično nabavila, mora da bude dobro. Znači uzimamo njega, ovog od 2 miliona, ali šta se dešava? Kako ne mogu da ih uzmem? A ne, možeš odatle da nosiš 2. Moraš 1 po 1 da nosiš. 1 po 1! Nema veze. Stavljamo ovog. Stavljam i ja. Ovog. Ja sam pao upravo sa stepenica.
Verovatno sam od nos udario koliki mi je. Ne znam da li je ovo dobar depozit. Ljudi, ovo mnogo košta. Bukvalno mi držite palčeve. 3, 4, sad! To je dobro! Ovo je dobro. Ja mislim da jeste. Pišite mi da li je ovaj brain rot dobar i da li se ovo isplatilo. Sad ćemo odmah da ga nabuđimo. Sponao se Kelistal, to je ovaj ovde, znači neki predobar brain rot je tamo na kraju. Ja moram odmah da idem, zato što sam ja najbolji kolekcionar ovde na mapi. Najgore što ne znam ni kako izgleda. Vidim ga. Uzao sam ga! Šmigo! Ajde, Novke, navijam za tebe! Juri me talas! Lighting! Ja mogu ja nekako da tučem talase? Možeš, naravno. Čekaj. Pa bolje da sam bežao samo napred. Nisi uspeo. Ne, ali doveo sam ga do nekle. Sad ćemo da vidimo da li se računa. Izgleda da se ne računa. A brate, nisam mogao da upadnem u rupu. Jujuju, koliko talasa je naišlo, gle ovo. A je li ovaj crven dobar ovde? O, 28 miliona! Uzimaj! To je za mene fenomenalno za moju bazu. Tako da evo ga ide ovaj slow, tamo da dođemo do baze. Novki, ja donosim životinjsko carstvo. Ti ovde pauk i ti ovde tukano banano. Ja ću ove da nabuđim malo. Novke, jel ti znaš da sam ja nabuđila ovog novog brain rota i zarađuje duplo više nego ovi što si mi ti poklonio? Stvarno? Da! Sad ću još da ga nabuđim. A ja sam dao sve svoje i dobio nekog najgoreg mogućeg. Ne! Ljudi, pa ja nemam VIP-a, ja sam mogao da kupim VIP-a za 100 Robuxa. Svi sada razvalite like da kupimo VIP-a. 3, 4, sad! Kupio sam VIP-a. Gle, sad ja mogu da idem ovde. Između. Ovako. Gle, koliko je lakše. Evo, već sam došao do kraja. Ovo je VIP plus, ovde ne mogu. Moram VIP plus da kupim da bi ušao u ovde poslednje. Meni se najviše isplati da ostanem ovde na kraju i da čekam kad će da se stvori tamo brain rot. Jer mnogo sam iznerviran što nisam uspeo malo pre. Gde si ti, Novke? Na kraju? Na kraju mape sam. Aha, pa možda mi pričaš šta sve tamo ima. Pa samo talas i nema apsolutno ništa trenutno. Ali ja ću biti strpljiv i čekam. A joj, pa je iskreno, ja ti držim palčeve, a vi bacite like za Novke tako mu i vi držite palčeve. Pa šta je smiješno što ja čekam? Šta treba da budemo u bazi sve vreme? A što neće još da se stvori ništa, Šmigo? Pa mi, Novke, svi verujemo u tebe, bukvalno jedva čekamo da doneseš novog brain rota. Si ti uspjela da uhvatiš nekog dobrog brain rota? Da, znaš koliko zarađuje? Čak ne znam i da pročitam koliko zarađuje. Trilione neke. Au. Išla sam skroz do kraja, ne znam kako me nisi video. Pa ja tebe uopšte nisam vidio ovdje, na kraju smo mi na istom serveru. Da, jesmo. Evo je ova mačka i to gold, ista kao što ja imam. Pa uzmi nju tamo da imaš dve. Pa to što kažeš, ali nemoguće te nisam video. Nema, ništa se ne stvara na kraju. Ja sad uzem i sapletem se. Ustaj! Pošto sad imam dve mace, stavit ću jednu pored druge. Novke, ja moram da idem, znaš. Gde će? Šmigo! Šmigo ukrala! Šmigo, tebi je maca! Ljudi, ovo nije fair. Mene je Šmiga ukrala mačku. Pišite mi, molim vas, kako da vratim svoju mačku. Znate ko će da nadrlja sada, a do tada pogledajte ovaj ovdje video. Šmigo! Vrati mi mačku!